Zelena pijaca u Aleksincu dobila je novi izgled, a uslovi za njen rad su višestruko unapređeni, zahvaljujući sredstvima koje je Evropska unija obezbedila preko razvojnog programa EU Pro. Tromesečni radovi za koje je Evropska unija opredelila skoro 150.000 evra obuhvatali su natkrivanje oko 1100 kvadratnih metara pijačnog prostora, sanaciju pijačnih mokrih čvorova i nabavku 138 novih tezgi za prodavce na pijaci. Danas imamo zadovoljstvo da dobijemo novu, lepšu i drugačiju pijacu od pređašnje za naše poljoprivredne proizvođače, prodavce i kupce, rekao je Nenad Stanković, predsednik opštine Aleksinac, koja je sufinansirala realizaciju projekta sa 20% ukupne vrednosti radova, odnosno sa više od 40.000 evra. U okviru svečanog obeležavanja dana opštine Aleksinac, programu EU Pro uručeno je priznanje za doprinos koji je Evropska unija pružila u oblasti privrede. Aleksinac je prva lokalna samouprava koja je završila realizaciju projekta u grupi od 37 opština i gradova u kojima se uz podršku Evropske unije sprovode projekti unapređenja lokalne infrastrukture sa ciljem da se poboljša kvalitet života stanovništva, rekla je Olivera Kostić, menadžerka EU Pro programa i čestitala predsedniku i građanima dana opštine. Kao deo projekta, lokalna samouprava će u narednom periodu raditi na izradi pravilnika kojima će biti uređen rad pijace. Projekat rekonstrukcije zelene pijace u Aleksincu finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro, dok se komplementarne aktivnosti projekta, koje se odnose na primjenu principa dobrog upravljanja, sprovode u saradnji sa programom Swiss Pro, koji podržava vlada Švajcarske.